Najglati, ja nisam. Može malo tišine, molim vas. Nemojte smestiti samo krevet. Veća, ajde ovam. Dobar dan, dobrodošli. Mene je iskreno zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim ispred lokalne samouprave, jer ovo je prvi put da se na teritoriji opštine Titel organizuje ovakva jedna sportska manifestacija autotrke. Poštovani učesnici, ja vam iskreno želim uspešno takmičenje. Vozite pažljivo, budite sigurni u vožnji, jer svima nama bezbednost je najvažnija. Ja proglašavam moto auto trke otvorenim. Srećno! Thank you.
incidenata. Mi kao organizatori smo zadovoljni, nadamo se da ste zadovoljni. Zamolio bih zamjenicu predsjednika opštine da izađe da uruči pekare po klasama. Magora će pročitati od klase 1, idemo na gore. Klasa 1. Klasa 1, treće mesto, Mina Stani Vukneon. Klasa 6,
Samo prvi je neo. Ja preživite. Klasa 8, drugo mesto, Marin Radičev Petrovac. I drugo mesto, Aleksandar Jakunđić Nenad. Zahvaljujem se zamjenici za raspravljanje. Mislim, imamo još jednu klasu. To je kros. Ja bih zamolio Zareta da dođe do ruči. Ajde, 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 Zareta. A ti? Mi nemamo ovdje drugu kros. Ja sam vidio da je auto kros. Koji je? Za tu klasu prvo mesto. Prvo mesto, Nikola Mihović. Bravo! Evo, ispred opštine Gvaran će doruči damama pekare. Najteži deo. Da. Dame, drugo mesto, Mina Stanik. Bravo. Prvo mesto, Janka Ostopolac. E, najljepše se pekar imaš. A zato ste gore bolje. Hvala. Ček, ček, ozim. Ček, je gore bolje. Da, kad se gore su svi najljepši junior. Junior. Prvo mesto, Tihomir Posavec, a su nema. Hvala. Pa se čas, dečko. I prvo mesto,
na momci, da, to je jedna teška momča slika. Ajde. Ajde, čas je dobro. Jesu je Voki? Ajde imam. Ajde, sad ću mi skupa. Jel imam još nešto? Ajde, vidite napis. Već morate da platite. Ne možemo putiti. Daj, ovdje ću vidjeti. Ja ću želio da vam se zahvalim i na sljedeći kad se vidimo u još većem broju. Vidimo se. Prva automobilska trka uopšte u istoriji opštine Titel, staza specifična, fenomenalna, potpuno drugačija od svih onih koje smo do sada vozili, izuzetno brza i po nekim komentarima većine vozača izuzetno atraktivna, vidim da su svi zadovoljni, da su oduševljeni stazom, što me posebno raduje i nadam se da ćemo nastaviti tradiciju Titelu još dugi niz godina. Ja sam Goran Vjetić, vozim za klub Aso Neon iz Žablja. Danas sam bio prvi u generalnom plasmanu. Staza je bila odlična, jako brza, bilo dobri vozača. Što se tiče organizacije je za pohvalu, sve je išlo kako su i obećali. Nadamo se da će sljedeće godine da bude i više takmičara i da se ovo ponovi. Tako da i opština Titel lepo nas je ugostila, tako da je to.